Pa lepo smo se svi proveli i ekipno smo osvojili drugo mesto i bilo mi je zanimljivo da učestvujem na tom takmičenju. Pa volim matematiku zato što volim da rešavam zadatke i učestvujući verovatno na još nekim takmičenjima. Pa svi kažu da je matematika jako teška, to je istina? Nije teška. Kako nije teška? Zašto? Pa uvek postoji način da rešimo zadatke. Kako se dolazi do najboljeg cilja? Treba stalno da se uči ili povremeno?